Pesme za korinđanje. Drugari, da li korinđate? Znate li šta je to korinđanje? Korinđanje je stari srpski običaj. Uoči Božića deca se maskiraju, idu od kuće do kuće, pevaju vesele i šaljive pesmice i za to dobijaju darove. Jabuke, orahe, bombone i osmehe. A pre pevanja pita se domaćin, jel slobodno korinđati? Hajde da poslušamo pesme. Ja sam mali korinđaš, daj mi gaza šta imaš. Daj mi vina ili rakije, Božić ti je kod kapije. Ako nećeš ništa dati, ja ću Božić oterati. Ja sam mala Nata, otvorite mi vrata. Ja vam želim puno sreće i najlepše badnje veče. Ja sam mali Jaša, došao sa salaša. Dotrcao sam preko šora da mi date 2-3 ora. Malo vina ili rakije, evo Božić pred kapije. Ja sam mala Milica, ujela me lisica. Ja pretrča preko šora, daj nam gazda 2-3 ora. A ti strina suviš šljiva, ako nemaš daj koljiva. Ja sam mali bata, otvorite mi vrata, da vam vidim jelku i poljubim ćerku. Rinđe, rinđe, kokorinđe, kupi kore komadiće, kore ćemo kravi dati, krava će nam mleka dati. Mleko ćemo Bogu dati, Bog će nama sreću dati, sreću pa u vreću. Preko praga pa u kuću, tu je Božić kod kapije, dajte nam dajte, koji dinar, koji dva, ko šta ima neka da. Na badnje veče deca korinđaju i dan danas podjednako, u selu i u gradu. Božić, Božić bata, na oboje vrata, nosi kitu zlata, da pozlati vrata i oboja poboja. Ja sam mali Petar, trčim kao vetar, da pretrčim preko šora, da mi date 2-3 ora. U Božića 3 nožića, prvi seče pečenicu, drugi seče kobasicu, treći seče česnicu. Seče i reče, čestita vam badnje veče. Da li ste već znali neku od ovih pesmica? Pišite nam u komentaru. Nek je srećan badnji dan, slavom i ljubavlju obasjan.